Imam 16 i tako, ona najbolja frendica mi je Sara i volim fiziku, obožavam, nadam se da ću jednog dana upisati FER i obožavam shopping, to mi je nešto najdraže. Ja sam ti glavna u školi, onak svi me obožavaju, to ti je fenomenalno i tako. Mislim, znaš sve o meni. Gledam sve pozitivno, nadam se najboljem. Eto, malo bi više volio da imam više samopouzdanja. Smatram da sam jako isto pozitivna osoba i mislim da sam zapravo dobra sa svima. Sve me žene vole, a volim i ja njih, šta ti kažem, Leonardo DiCaprio, moje drugo ime. Ovisan sam o kladionici, ja često nemam novaca pa radim za Saru, ukradem neki test, prebijem nekog dečka za nju, ona mi da novce, direm koji listić, dignem pare i... Žene me vole, šta ti kažem, kad god sam snimao u prisutstvu, samo me gledaju onako. Imam tu spiku, znaš, to je ono, sad ne znam li to nasljednje ili šta je, ali imam taj štih, znam uletit. Kad bi ja tebi rekla Dalmatinka, šta tebi prvo padne na pamet? Evo, to sam ja. A one su čiste onako zagrebačke purgerice šta razmišljaju samo o tome kako će se kome svidjeti i kako će izgledati u kojem trenutku. Kao što vidite, ono što već svi odmah prvo primijeti, to da sam debel, što mi užasno ide na živce, zato što me cijela moja ekipa zbog tog užasno vrijeđa i ne znam, mislim, teško mi je to podnijeti. Tak je debel da koliko god da vježba ili šta god radi, on ne može smršaviti. I onda mu ja dam tablete, ja sam dobra, znači dam mu tablete i onda sam ja kasnije kriva kad je on malo previše popio. Mislim, kaj ti je? Nisam ja kriva, ja sam ti pomogla. Ekipa, dođite svi i pogledajte predstavu Hej i ja sam tu. Recimo stop nasilju i problemima mladima. Vidimo se.